Dobar dan, ja sam Mihael Čudak i danas ću vam pokazati 20 varijacija skleka. Pitate se zašto radim ovaj video? To je moj odgovor. Ove varijacije podržavaju Arnold Schwarzenegger, ma jeli, to je sve što znam. Sada, idemo na prvi sklek. Normalan sklek. Diamond sklek. One arm sklek. No arm sklek. Ne mogu. Da, ja totalno mogu 50 sklekova sklek. Ja mogu 50 sklekova, samo gledaj. Crossfit sklek. Sklek pod tjelesnim. Pintar sklek. Prijak sam da skleku. Anti sklek. Dražetić sklek. Hoće neko šicu. Sideways sklek. Koji braj? Gladan sam sklek. Žedan sam sklek. Korona sklek. Čučanj. Čekaj, šta? Nemam para za weighted vestu sklek. Da, dobro za mene. Dobro za mene. Ja nisam siromašan. Sklek pred uhićenje. Depresivan sklek. Nitko me nikad neće voljeti. Moj ljubavni život sklek. Nitko me nikad neće voljeti. I za kraj, Mihael Čudak sklek. Hvala na gledanju, nadam se da ste uživali. Ovo su svi potpuno pravilni sklekovi koje rade svi profesionalci. Nadam se da ćete vi početi raditi sklekove. To bi bilo sve od mene. Doviđenja.